Emisija o sasvim običnim ljudima. Emisija o sasvim običnim ljudima. Ono što ne znaš o meni. Drugo izdanje je ono što ne znaš o meni. Današnja tema, deca u uličnoj situaciji. Danas su sa nama tu Sonja Šumonja, profesorka matematike, vaspitač u Svratištu i osnivač Centra za pomoć deci. Marijana Dinić, mobilni tim Centra za socijalni rad i Katarina Minčić, diplomirana psihološkinja i bivši volonter u Svratištu. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije. Današnja tema emisije je deca u uličnoj situaciji. Pokušat ćemo da upoznamo decu u uličnoj situaciji iz jednog drugog ugla. Sa njima se susrećemo svakog dana. Da li na ulici, da li možda negde u prodavnici ili možda u Svratištu ili možda u nekoj ustanovi, odgovorit će naši današnji gosti. Koleginica Jelisaveta Stojanović je tu ispred udruženja Azbuki, moje ime je Boban Koce, zahvaljujemo se i timu Super Radija koji nam pruža podršku tehničku da realizujemo ovu emisiju. A hoćete vi, koleginice, ili ja prvi da krenem sa pitanjima? Možda sam ja malo nezgodan na početku. Od Centra za socijalni rad se ponekad možda i previše očekuje, ali vi ste tu koji ste osnovani, javna ustanova i očekujemo od vas i najviše odgovornosti. Šta je ono što Centar za socijalni rad pruža deci u uličnoj situaciji? Šta je ono što Centar za socijalni rad može da pomogne? Pa ako definišemo decu u uličnoj situaciji kao decu koju mi srećemo u Nišu na ulici, ono što centar može da im pruži negde jeste i što radimo u suštini kad stigne prijava, to jeste procena zaštićenosti njihovih interesa u njihovoj biološkoj porodici, jer negde se provejava da li su deca u ulici ili deca u uličnoj situaciji. Nema zvaničnih podataka o tome da Niš ima decu u ulici, jer negde kad dođe takva prijava mi smo prvi u obavezi da tu decu zbrinemo, tako da ne možemo ih prosto voditi evidencijom kao deca u ulici, jer ne bi bilo u redu ni prema njima da ih ostavimo na ulici, nisu tu oni nikako zaštićeni. Znači naša prva obaveza je da tu decu zbrinemo. Trenutno u Nišu imamo jedno prihvatilište u okviru doma Duško Radović koje nam je na raspolaganju i imamo vrlo razvijen sistem porodičnog smeštaja gde postoje urgentne hraniteljske porodice za smeštaj deca, znači bukvalno u trenutku kada ih neko nađe na ulici, prijavi policiji, gde oni mogu biti zbrinuti. U situacijama drugim, znači kada dođu prijave o deci koja radi, da tako kažemo, na ulici, onda se radi procena zaštićenosti njihovih interesa u toj biološki porodici. Ukoliko se utvrdi da to ima zloupotrebe, da su njihovi interesi ugroženi, da su nebezbedni u takvom okruženju, znači postoje neki dalje postupci i procedure koji se primenjuju, pokreću se postupci pred sudom, oni mogu da se zbrinu smeštajem prihvatilište, kasnije u dom ili u neku srodničku porodicu ili u hraniteljsku porodicu. Sonja, s obzirom na to da ste jedan od osnivača Centra za pomoć deci, kako biste vi definisali pojam deca ulice ili deca u uličnoj situaciji? Deca ulice su ona deca koja žive ili rade na ulici. Mi zaista u Nišu generalno mislim da nemamo decu koja žive na ulici, ali imamo decu koja rade na ulici. Prema tome, taj prošireni pojam dece ulice su ta deca koja rade na ulici, koja su prinuđena da zarađuju za svoju porodicu radeći neke poslove na ulici. Prvenstveno se to odnosi na ono što viđamo svakodnevnim situacijama, to je pranje šofer šajbni, to nam je najviše uočljivo i gotovo na svim raskrsnicama dolazimo u tu situaciju da vidimo decu koja su prilično nebezbednoj situaciji, što od vozila, a u krajnjoj liniji i od dešava se od ljudi koji ne reaguju pozitivno na njihove namere da im učine uslugu za neki dinar.
Ja bih volao da vidimo uskoro i šta građani Niša misle o ovoj temi, ali pre toga Marijana Dinčić. Dinić. Da se pripremi za odgovor na pitanje kako možemo da utičemo na svest ljudi i da li građani nekako pomažu svemu ovome. Jedna od njih svakako je volonterka koja je bila u svratištu i često čujemo priče. Pre neki mesec, pre neku nedelju je bilo na Niškom portalu, ovo je prevazišlo svaku meru. Ja sam očekivao da dobije možda još jedan tekst o psima lutalicama, međutim dobio sam o jednom životu. Dobio sam o jednom detetu koje je na ulici. Šta je ono što je vas navelo da budete volonter? Pa jednostavno nisam planirano postala volonter svratišta. Ovaj, kolega mi je rekao za svratište. I onda smo, jel te, došli, svratili, videli o čemu se radi i videli decu koja su slobodna, srećna, koja se igraju, koji uživaju u tome da nauče nešto novo, jer je to prilika gde oni zapravo mogu da nauče nešto novo. A je vam se bar na trenutak promenilo mišljenje pre i posle? Pre volontiranju u svratištu, za vreme volontiranju u svratištu. Koliko god mi govorili da nemamo diskriminaciju prema nekim osobama, pokazujemo to iz dana u dan, makar svesno ili nesvesno, da imamo diskriminaciju. Da. Delima se do nekle pokaže. Ove, meni se apsolutno promenilo mišljenje. Ja prvo u trenutku volontiranja sam bila na drugoj godini studije psihologije, tako da sam bila mladi student. Ove, i nije bilo prijatno stvarno, nije prijatno kada je dete na ulici, nije prijatno kada se razmišlja o tome gde su njegovi roditelji ili zbog čega je prinuđeno da bude na ulici ili kada se razmišlja o njegovoj bezbednosti na prvom mestu zato što su tu automobili, tu je sve i svašta nešto strašno, a oni su klinci koji imaju jedva 5 ili 6 godina. Ove, i onda sam zapravo imala taj kontakt sa njima i iskustvo sada i pre, kako ste vi to nazvali, je neporedivo. Stvarno, mnogo sam promenila i svoj stav prema deci koja su prinuđena da rade zbog egzistencijalnih nekih stvari. Ove, prvo to nikako više nije postojao nikakav strah ili tako nešto i sada kada ih vidim na ulici, nebitno da li su to deca, da li su to momci ili neke starije osobe, jednostavno prvo razmišljam o njima kao ličnostima i kao osobama koje su prinuđene na tu tešku situaciju. I razmišljam o tome šta oni rade kada su van te situacije, van svoje radne situacije i kako teče njihov život, o čemu razmišljaju, šta osjećaju. Tako da, eto. Volio bih da čujemo, odnosno vidimo anketu koju ste uradili kada beše, ili saveta, u petak. Koji je bio tvoj opšti utisak nakon odrađene ankete? Pa, moj opšti utisak bio je najviše to da iznenadilo me prvenstveno negativnost građana prema deci i ulice. Zato što, iako su svesni njihove situacije da su ona prinuđena da rade tu da bi zaradili nešto za život ili da bi mogli da prežive, većina su komentarisali kako oni misle da detetu nije mesto na ulici i imali skroz negativna mišljenja, kako ne bi im dozvolili da njima operu šofešajbne, ne bi im nikad dali ni jedan dinar. I mene to, da kažem, više pogodilo i otvorilo me nekako oči da vidim šta zapravo ljudi misle o njima i koliko su ta deca neshvaćena. Dobro, predlažeš da pogledamo anketu, jel tako? Da. Nakon ankete nastavljamo razgovor u otvorenom studiju Super Radio. Peru šofer šabne na ulici. Strašno. Ali baš strašno. Mislim, deca. Tu im nije mesto. Pa to... Pa ima, nije samo kod nas i u inostranstvu ima to. To ja sam bio u Italiji, tamo stalno na ulici. Mislim, imaju deca, maloletna deca. Borba za opstanak, trude se za život. A isto tako mislim da je to delo neke mafije, da rade za nekog. Pa mislim da su jadna, ali ne sviđa mi se to što radi. Zloupotreba dece, pre svega. Pošto rad deca zabranjen, ja ne znam ko to odobrava, jer to je toliko očigledno. I tu prolaze ljudi, naročito ovi iz suda, jer ispred suda stoje uglavnom. Da niko ne obraća pažnju, da niko ne preduzima mere, da ih niko ne sklanja, mislim, ne znam šta da kažem. Jeste se našli u situaciji da vama operu šofešajbnu? Pa uglavnom ih odbijam. Zašto? Pa ne znam. Jednostavno mi nekako ne ide s njima. Ne ide im.
ne ide dete na ulici. I tu pored kola i uz kola uglavnom imala sam par puta da vidim da uzme pare i onda trči preko ulice da kupi pljeskavicu ili da uzme, da da nekom. Koliko puta je mogla stoji kola da ga zgaze. Znači, ne radi za sebe, radi za nekog. Preću da mu kupim pljeskavicu i da mu dam, nego da mu dam novce. Ja sam im više puta dozvolila u smislu da im pomognem finansijski, inače im ne bi dozvoljavala da to rade. Da li ste se našli vi nekakvu situaciju da... Jesam i ne dozvoljavam da... Zašto? Pa ne znam. Mislim i da je opasno to što rade i zaustavljaju i smetaju saobraćaju. U stvari, uglavnom Romi rade, evo baš tu na raskrsnici ovde kod Crnog Pevca. Danas smo prisustvovali kad je čovek ih terao od kola, on je uporan bio da opere šofer Šajbino i posle je uporan bio i da mu ovaj plati. Pa može, pošto da im se da neki dinara. Da li ste im vi dozvolili da... Pa da, zašto da ne mislim, okej. Pa dobro, bolje nego da idu da kradu, šta je znam, ne to. Samo, a oni posle zanemare školu i tako dalje. Mislim, sve stvar u roditeljima. Roditelji su ti što i teraju. U redu. Sonja, vi kao neko ko je probao dosta vremena sa tom decom i koji ih zna i dugo je radio sa njima, šta vi mislite o komentarima koje građani Niša misle o toj deci? Pa jednostavno, ta deca ulice i mi živimo u dva paralelna sveta, to je paralelni univerzum, tu nema mešanja. Prosto nivoi komunikacije, kanali komunikacije su potpuno različiti između nas. Niti možemo razumeti o čemu se tu radi, niti shvatamo i prosto ljudi, kao što je Katarina malo čas rekla, kada bi bili u situaciji da sa tim tom decom provedu neko vreme, pretpostavljam da bi promenili stav. Videli bi da su ta deca potpuno ista kao njihovi sinovi, ćerkice, unučići, praunučići. Znači, nema razlike. Deca su deca, samo im treba prožiti priliku da ih i upoznati ih. U redu, a da li biste hteli da kažete nešto o tome što je jedan od naših, od ljudi koji je odgovorilo na naše pitanje, pomenuo je kriminal, to jest organizovani kriminal i rad za mafiju. Da ta deca ne zarađuju za sebe, nego da taj novac daju nekom drugom. Da vam kažem nešto. Mi zaista ne znamo da li ta deca rade za nekog ili rade za svoju porodicu. Prosto ta priča podvodi se pod trgovinu ljudima, jer moramo reći da veliki broj te dece je pravno nevidljiv. Odnosno, oni nemaju nikakva dokumenta koja ih označavaju i prosto ta prolazak sa jednog mesta na drugo mesto je vrlo veliki. Porodice su vrlo brojne, da li oni nekome ustupe dete, prodaju ili kako već, to više niko ne zna. Znači, ukoliko bi u državnim okvirima moglo da se stane na put tome da postoje pravno nevidljiva lica, da prosto svako dete ako dođe kod mene može da ode kod Marijane za neku pomoć, centar za socijalni rad, jer mi smo samo ovde gasili požar trenutno što izbije, ali moraju institucije da se uključe, znači sistem. Marijana, šta je ono što sistem pruža deci ulici? Šta je ono ukoliko bih se ja kao 15-godišnjak, 14-godišnjak ili možda mlađi budem našao na ulici i ukoliko bi me Centar za socijalni rad prepoznao, šta je ono što on meni nudi? To je ono što sam malo pre maltene rekla. Znači, mogućnost smeštaja u neko sigurno i bezbedno okruženje. Da li prihvatilište, kasnije dom ili hraniteljsku porodicu, to sad zavisi od samog deteta, uzrasta, njegovih karakteristika ličnosti.
i problema sa kojima se ranije tokom odrastanja suočavalo. Uglavnom se najprije ide na hraniteljske porodice, jer za svako dete bitno da ima taj osjećaj topline porodičnog doma. Ukoliko to nije moguće, ide se na smeštaj u ustanovu, ali samim tim oni dobijaju sigurno i bezbedno okruženje gde mogu da borave, imaju obezbeđene obroke, mogućnost da se uključu, mogućnost i negde obavezu da se uključu u obrazovni sistem, mogućnost da se uključu brojne vanastavne aktivnosti, da rade na razvijenju svojih potencijala. Sad to zavisi od uzrasta u kom dete uđe u sistem. Znači, sve se to prilagođava njegovim mogućnostima i nastoji se da on negde nadoknadi on ili ono to što je propustio do sada, do tadašnjem razvoju. Ali sam je pomenula, to je kao da smo dva paralelna univerzuma. Živimo na istoj zemlji, ali ne razmišljamo isto. Možda ja kao dete ulice razmišljam o tome da je meni mesto na ulici. Možda ja ne želim vašu pomoć. To u tom slučaju radimo. I kako ćete vi mene da motivišete da je ipak i škola i sve ono što se nudi da je dobro po meni? Vi ste rekli ako dođe u centar za pomoć, ako je to recimo prijava nečija i postupa se, radi se procena znači, zaštićenosti deteta u samoj porodici, da se vidi da li ono primorano da ode tamo i da radi, ili je to njihov prosto neki porodični obrazac, da li tu ima da kažem, grubog zanemarivanja, zlostavljanja od strane odraslih članova porodice. Pa ako nema toga, onda se radi sa porodicom. Znači, dete ne može tek tako da promeni stav. Ono je taj stav izgradio odrastajući u porodici u kojoj živi. Znači, radi se tu sa roditeljem, jer su roditelji ti koji treba njega da na kraju krajeva kontrolišu. Mi ćemo doći, biti tu sad, dva, pa i celo radno vreme, ali ne možemo 24 časa kontrolisati to jedno dete. Znači, prosto roditelji su ti koji trebaju da rade sa njim, da razgovaraju i da mu kažu da to nije u redu, nije bezbedno, nije sigurno. Znači, ako roditelji imaju kapaciteta za to, onda mi radimo sa roditeljima. Tamo gde nema takvih mogućnosti, gde se ne prepoznaje, ide se na ove izmeštanja. Da, ta izmeštanja su nepopularna i retko se tome i pribegava, jer nije, iako nas mnogi tako prikazuju, cilj centra nije da se deca oduzmu iz porodice, nego da deca ostanu u porodici i da ta porodica može da funkcioniše. Ali to je ono što se može. Imamo, nažalost, mnogo malo usluga koje se bave podrškom porodici biološkoj. Trenutno je tu usluga porodični saradnik koja funkcioniše pri domu Duško Radović i koja u mnogome olakšava, mogu slobodno reći, rad centra, jer prosto to su kolege koje rade na terenu, angažovane su dosta porodice, bili u protekle, ja mislim, 3 godine su radili. Sada je opstanak usluge praktično neizvestan i vrlo izvesno da će prestati da postoji, ali oni su radili na terenu, radili sa tim porodicama i to je ono što treba da se razvija. Znači, te usluge koje pomažu funkcionisanje bioloških porodica, oni su u jednom trenutku imali mogućnost da novčano pomognu porodice, što je posebno značajno tim kategorijama, da obezbede drva za ogrev ili ne znam, kućne aparate kad su u problemu, pa da se prevaziđe neka kriza. Mislim, takve vidove podrške biološkim porodicama koje imaju decu, koja rade na ulici, treba pružiti da bi oni mogli da zadovolje te egzistencijalne potrebe. A sve drugo se kasnije lako nadomesti. Znači, prvo moramo da se bavimo zadovoljenjem tih fizioloških potreba bazičnih, da oni imaju gde da budu, da žive, da taj stan bezbedan, suv, nema vlage, da imaju šta da jedu, šta da obuku. Mislim, to što je gospođa rekla, dva smo paralelna sveta. Ne mora tako da bude, ali u društvu u kome živimo jeste, jer jedno dete kad ode u školu, prvo se gleda šta je obuko, da li je to markirano ili ne. Čak i dete koje nije dete sa ulice, ako nema markiranu garderobu, biva negde diskriminisano. Zamislite kako je ove deci, ako ih uzmemo s ulice, upišemo u školu, a nismo ih pripremili ni to, ni taj razred na njih, ni njih na taj razred. Znači, prosto moramo negde da menjamo svest i da se trudimo da se prihvatamo različiti. Mislim, i anketa evo pokazala, retko ko je stao dok čeka na semaforu, svi misle o tome kako da ih sklone. Niko nije razmišljao zašto su ta deca tu i gde oni žive i šta im fali, zbog čega su tu. Znači, svi su pošli od sebe, kako da ih sklone, da im ne smetaju. U anketi smo i čuli da, mislim da je Jelisaveta pomenula baš to, da je to organizovani kriminal i uglavnom ljudi, kada ih pitamo zašto ne pomognete, zašto ne prihvatite uslugu koju nude jednostavno na
raskrsnici kažu, ma ko zna za koga oni zarađuju, ko zna kome ide taj novac. Jel imamo neke podatke, da li je to zaista tako ili nije tako? Ili je to ipak pitanje za druge nadležne organe i za policijsku upravu? Za policijsku upravu. Dobro. One koje je upoznao decu, upravo ste vi, Katarina, je li tako? Koji je bio vaš prvi utisak kada ste otišli u svratište? Kada ste čuli prvu priču? Šta je ono što ste saznali? Kakvu sliku ste stekli? Pa nije bila prva jedna priča, bilo je prvih previše priča. I to je neki lep uvod za ono što ćemo zapravo tu da vidimo svakodnevno. Ono što jesam videla jesu deca koja su zainteresovana za apsolutno svaku aktivnost koju mi možemo da osmislimo i koja ima neki značaj ili za jednostavno njihov razvoj, da li je to kognitivni, socijalni, emocionalni, da li je to obična grafomotorika ili tako nešto. Oni su bili zainteresovani za apsolutno sve. Ono što je bilo evidentno jeste da je bilo dovoljno da se provede malo vremena sa njima i da oni osete malo te emocionalne toplote od nekog u prostoru oko njih i da se vežu vrlo brzo za tu određenu osobu. Što govori o tome da oni jednostavno ne nalaze taj topli odnos u nekom drugom polju u kome se oni nalaze. Znači, toga nema ili nema dovoljno u porodici ili na ulici ili u školi, ako su krenuli u školu. Jednostavno nema toga, oni to traže kao i svako drugo dete. Ono što se takođe primećivalo u radu i u zadacima koje su imali, jeste da imaju problem sa samopouzdanjem. Nemaju dovoljno samopouzdanja. I potrebno je jednostavno podrška od početka do kraja izvođenja jednog zadatka. Pa smo onda to primetili i radili na tome da ti zadaci budu zahtevni, ali ne prezahtevni. Da budu zahtevni da se bave naravnom nekom fazom razvoja, ali da ne odemo predaleko, da ne bude taj zadatak koji mi zadamo pretežak, da ne bude aktivnost strašna ili da u startu oni ne primete da je to za njih teško, jer ako primete da je teško, onda će da se obeshrabre. A to nam nije bio cilj. Nama je cilj bio da ih podržimo i da jednostavno budu bolji u tome. I da shvate da mogu oni to sami. I da umeju. Kakve su sve radionice i šta su sve deca učila u svratištu? Sve i svašta. Pa evo, kao što sam rekla, počeli smo od grafomotorike. Da, to su bile najosnovnije priče. Jer neka deca jednostavno nisu imali iskustvo držanja hemijske olovke u rukama. Što u startu već može da objasni koliko se razlikuju paralelni svetovi. Kod nas, kada jednostavno imamo male klince, mi odmah damo da oni nešto tu švljaju, pišu, crtaju boje. A ovde smo mi radili na pravilnom držanju olovke za početak. Pa smo onda radili na učenju pisanja brojeva, linija, Slova, imali smo panoa ispisane. Da, na početku smo, pošto nisu mogli da drže olovke, markerima na panoima pisali slova gde su oni gledali kako smo mi ispisali, pa onda su pisali na isti način. Dok smo došli do olovke, proteklo je dosta vode. Da. Onda su učili, pritom ja pričam o tome da oni to sami zahtevaju. Znači, evo mi ja kao volontar, ja dođem, pitam ih kako su, što rade, šta su radili danas, super, jeli smo, imali smo topli obrok, divno, važi, šta hoćete da radimo, ajmo da pišemo. Znači, ja to ne forsiram, oni to sami traže. Ajmo da pišemo, je danas, ajde da se bavimo latinicom, ajde. I onda se piše, ne znam, štampana latinica. Onda smo u jednom trenutku rada došli do toga da žele da uče pisanu latinicu, dobro, ajmo pisanu latinicu, tako da smo prešli i ćirilicu i latinicu i štampanu i pisanu. Ja sam imala vrlo intenzivan rad sa jednim dečakom koji je imao, ja mislim, 4 ili 5 godina u tom trenutku. I njega su zanimali brojevi. I onda smo mi radili na sabiranju, na oduzimanju. I on je imao, na primjer, priliku da odradi ceo jedan list sa, ne znam, više od 100 različitih primjera. Prvo smo radili do 10, pa smo onda prešli na sabiranje, oduzimanje do 20. I deca je napredovalo i to je bilo vrlo primetljivo. Da, ono što nama banalno izgleda za decu u običajnog razvoja, da umeju da sabiraju, da množe, da dele, da umeju da broje, došli smo u situaciju da igramo Čoveče ne ljuti se i da polovina dece ne zna da broji. Što deca od 10-12 godina da ne znaju da broje. I prosto im je ta aktivnost onemogućena samom tom činjenicom. Onda pođeš od toga da ih učiš da broje. Pa onda...
Čak i neke banalne stvari, kao ajmo da isečemo ovo i onda da bojimo to, ili ajmo da sečemo ovo, da pravimo neki pano zato što su izrazili želju za tim i važe, mi smo to ispratili. Ove, pravilno držanje makaza. Ajmo sada i to da uvedemo u njihovo iskustvo, ajmo sada da radimo i na tome, pa onda ajmo da uvedemo, ne znam, drvene bojice, pa onda flomastere, da uvedemo tempere i vodene bojice. Sve su oni to radili, sve su oni to zahtevali i to smo se trudili da ispratimo kako dolaze njihove interesovanja, tako smo mi se trudili da pravimo čak i onda kreativne radionice u jednom trenutku kada je bio neki, kada smo obeležavali neki praznik ili tako nešto, obavezno smo pravili nešto od papira. Izvinite. Ove, bilo je jedno vrlo kreativno, toplo mesto gde su oni mogli sve i svašta da nauče, pa onda smo prešli čak u jednom trenutku i na kompjuter i ajmo da vidimo kako se to, kako se time radi, kako se otvara Word. Ali počeli smo prvo sa igricama. Prvo je bilo kako da zapravo mi uzmemo miš, da otvorimo igricu i kako se igra igrica. Pa druga, treća, četvrta, pa smo onda prešli na neke stvari. Da. Facebook je bio zanimljiv. Da, dve anegdote bi sitne ispričala za trenutak. Imali smo decu koja nisu znala da pišu. Naravno, Facebook naloge su držali u zadnjem džepu, ono kako, šta treba da otkucaju. Onda u igraonici u pola noći piše mi dečkić iz igraonice, a pošto ne znam, mislim, ništa, on mi piše onda je, mislim, komunikacija. I onda ja njemu isto onako po tastaturi, prosto nivo komunikacije, dobro mislim na tebe, vidim da mi pričaš. I onda pričamo dok smo prešli malo na slova. Druga anegdota, jedan dečko je sa porodicom otišao kao emigranti u Nemačku i onda je počeo na nemačkom da mi piše. Inače, naučio je da piše slova da piše slova kod nas, naučio da čita kod nas. Mislim, mi to smatramo velikim uspehom. Možda je to pomereno za 10, 15, 20, 100 deteta, ali je to veliki pomak i za sve one koji su okolo. I on meni na nemačkom piše, kažem šta, pa idem u pripremnu školicu, da bi, pošto u Nemačkoj zahtevaju da sva deca idu u školu. I kaže, mnogo su se začudili, imaju neku nastavnicu koja je Slovenka i pitala, pa ko je tebe onda naučio da pišeš slova? On je rekao, moja Sonja. Pa kaže, ko ti je Sonja? Pa kaže, vaspitačica u svratištu. Onda ona rekao, a poznati smo sada i širom sveta. Da, to su ovako dve interesantne anegdote. Ja bih samo ovako samoprozvano rekla da zaista za ovih 7 godina koliko je bilo radilo svratište, uticali smo na živote te dece, ali smo uticali na, verovatno, na živote i dece koje su oko njih, odraslih osoba koje žive oko njih, a ja se iskreno nadam da smo radom postigli i da promenimo poglede nekih osoba koje su dolazile u kontakt sa nama, samim tim one su prenosile dalje. Znači, eksponencijalno smo se širili. Ja sam, recimo, dovodila decu iz moje škole koje su punoletna, oni su bili takođe volonteri, tako da su akcije smo organizovali, gde su, recimo, parlament elektrotehničke škole skupio je slatkiše, doneli su za novu godinu slatkiše. Znači, opet promena tamo u školi, napravili smo neki pomak koliko smo mogli. Marijana, ono što sam takođe mi ostalo u sećanju nakon one ankete, kaže ponekad i ta deca su pored ustanova, čini mi se, pomenuo baš neko sud, a oni i ne reaguju, nego možda okrenu glavu. Šta je ono što vi lično, kada se nađete u svaku situaciju, odete do pijaca, odete do prodavnica, odete da se vidite sa prijateljima i ukoliko vas na raskrsnici zaustavi dete ulice ili ukoliko na ulici vidite neko ko pruža pomoć ili traži pomoć, šta je ono što vi reagujete? Da li ste u tom trenutku građanin, odnosno građanka? Da li ste u tom trenutku zaposleno u Centru za socijalni rad ili možda razmišljate o nečem trećem? Pa, s obzirom da sam ja u centru, da kažem, ne pretjerano dugo, mnogi bi rekli, ali dovoljno dugo da većina te dece mene prepoznaje. Ja prosto ne mogu da budem građanin nikako. Oni mene znaju kao zaposlenog u centru. Ja, mislim, iskreno, niti prije toga ni sada nikad nisam imala neke neprijatnosti sa njima. Oni priđu, uredno pozdrave se, pričaju o nekim stvarima, kada dođu da svrate, da se raspitaju za ovo, šta njih zanima, da dođu da im pomognemo oko nečega. I to je to. Oni, mislim, porazgovaramo i
znate, ne bave se oni time, da kažem, u našem prisustvu. Oni prosto nas prepoznaju, znaju oni da to ne bi smeli i ovaj, čak i kad, recimo, sedimo imena svuda po gradu, mi smo tu živimo, ovaj, kada nas vide, oni se prosto sklone, priđu, uredno jave se, ali niko od njih ne dođe od nas, recimo, da traži novac. Ili da stane, kad prođemo i službenim autom, da se ponudi da ovaj, prepoznaju nas prosto. Evo, se plaše možda? I vas i možda... Ja iskreno da vam kažem, ne osjećam strah kod njih. Priđu najnormalnije, oni svrate u centar ako treba da im se nešto gde mogu da se obrate za neku pomoć ili da im se pruži neka informacija ili recimo imali smo podelu školskog pribora pa ostanu neki paketići, damo njima, ovaj, svrate oni recimo da se, ako imamo pakete garderobe ili nečega, to što im je potrebno. Mislim, prosto osjećaju se slobodnim da dođu i da nas pitaju šta treba. I ja mislim da to treba da negde bude naša uloga, da im budemo dostupni. Da ne gleda, mislim, centar za socijalni rad se generalno, mislim, loše prezentuju društvu, pogotovo u tim situacijama, kao neko ko uzima decu, kao neko ko, čime se ljudi plaše. I imali smo situacije da u školi deci kažu ako se ne budeš mirio, zaćemo centar, pa će centar da te uzme. Mislim, to su strašne stvari jer mi onda gubimo tu porodicu za saradnika i ni minimalnu promenu koju smo mogli načiniti ne možemo jer nas gledaju sa strahom. Ja, a i većina mojih kolega, smatramo da negde treba da nas vide kao saradnike, kao neko koji može pružiti pomoć, kao neko koji može pružiti savet, kao neko koji ih može razumeti jer mi smo ti koji odemo na teren i znamo i gde su i s kim su i zašto su, i mislim da je to negde ključno, da nas prepoznaju kao neku podršku i da mogu u svakom trenutku da se obrate za pomoć. Kako dolaze oni do informacija o tome šta sve mogu da pronađu u Centru za socijalni rad? Pomenuli smo da mnogi od njih ne znaju ni da čitaju ni da pišu. Kako oni saznaju šta sve... Oni se međusobno informišu. Znate, prosto je, neko je ostvario to pravo ili je došao pa smo mi imali nešto od paketića podelili. Oni vrlo brzo to međusobno razglase, više sam tamo dobio, sam vidio. Mislim, prosto se pohvale njima to, ovaj, drag bude da neko obrati pažnju na njih. I, mislim, prosto ljudi da nekad i nemaju svest o tome koliko malo može njima značiti puno. Taj gest pažnje, ne odbacivanje najpre, jer oni se svakodnevno susreću sa različitim nivoima odbacivanja. Samo prihvatanje njima znači mnogo. Sonja, svratište u Nišu. Ne radi. 2 godine. Je li to poražavajuće? Mislim, meni je poražavajuće s obzirom na to da svratište u Beogradu, u Novom Sadu funkcioniše, u Nišu ne funkcioniše. Zbog čega? Ja ću vam reći, prvo, da usluga svratišta postoji kao zvanična socijalna usluga, znači u nomenklaturi usluga koje nudi socijalna zaštita. To je prvo. Znači, nije ispoštovano u sistemskom smislu. Mi smo radili preko nevladinog sektora, 5 godina preko Global fonda i 2 godine preko UNICEF-a. To su bili naši fonderi kad su se završili projekti. Oni su sve vreme insistirali, bili su uključene svratište i u Novom Sadu i u Beogradu. Insistiralo se da preduzememo sve što možemo da uradimo, da uđemo u budžet grada. Bili smo na korak do toga, nažalost to je propalo. Nažalost i u Beogradu su izašli iz budžeta grada, bili su nekih godinu dana. Prosto, da li su budžeti premali, gradski budžeti čak i Beograda, za tako nešto ne znam. Uglavnom smatram da bi trebalo da postoji svratište za decu gde bi oni mogli zaista da dođu i da dobiju tu uslugu. Da li će to biti preko sistema ili će to biti preko nevladinog sektora, to u krajnjoj liniji uopšte nije bitno. Koja je sada paralela ono što nudi svratište, ono što nudi Centar za socijalni rad? Po čemu se razlikuju? Pa ja mislim da je osnovna razlika to što smo mi imali decu koje su pravno nevidljiva, gde je to sve išlo šifrirano, znači... To prosto tako, a sistem drugačije definiše usluge, znači mora da se zna ko je primio uslugu, tako, ne ide nezvanično, mislim u smislu da
mora se znati ko je. Znači, kod nas su sva deca bila zaštićena, njihova prava i njihova identitet zadatim šifrarnikom i niko nije imao dostupnost time. Svako ko je ušao u svratište morao je da potpiše deklaraciju o tajnosti podataka, da morali su lica da budu blurovane i tako dalje. Da, sve slike su bile zaštićene. Da, ono što da. Što se ne vidi ovom decom? Šta je sa decom koje nemaju dokumenta? U suštini, samo bih se nadovezala na ovo prethodno. Mislim da ne možemo praviti paralelu. Prosto različiti su tipovi ustanova. Oni su direktno pružalac usluge, kao što recimo prihvatilište, kao recimo hraniteljska porodica, dom za odrasla lica i slično. Centar radi nešto drugo. Ne može direktno pružiti uslugu tog tipa hrane ili pružanja smeštaja, ali ima recimo prihvatilište, pa čak i svratište. Mislim, prosto nismo na suprotnim stranama. Da. Ali u onom trenutku kada delite paketiće, da li svaki paketić mora da bude evidentiran ili i deca koja nemaju dokumenta mogu da preuzmu paketić? Pa znate kako, recimo kad imamo određeni sponzora koji odluči da za novu godinu polazak u školu podeli paketiće, oni od nas traže neki spisak. Znači po nečem, odnosno spisak, traže da pribavimo određenu decu. Iako nemamo to dete na evidenciji, ne možemo ga naći, razumete, prosto ne mora nužno doći se nekom, ali mi znamo koje su to porodice i ja iskreno sad, mislim, ima deca, ali mislim da je sad u ovom aktualnom trenutku sve manje i manje dece koje nemaju nikakvih papira, koje nemaju nikakvu dokumentaciju, jer je mnogo je olakšan pristup tome. Onda za mnoge stvari, ostvarivanje prava na dečiji dodatak, novčanu socijalnu pomoć, jednokratne pomoći, prosto mora da se ovaj dete evidentira da bi ušlo. Ja mislim da danas najveći broj dece ima regulisanu zdravstvenu knjižicu, automatski po rešenju za novčanu socijalnu pomoć imaju pravo na zdravstvenu zaštitu. Znači, uvedeni su sistem, mislim da je za razliku od nekih ranijih godina, mnogo manje dece koje, prosto da kažem, eto, su nevidljiva. Ne znači da ih nema, ali kažem, sve ih je manje. Za vreme novogodišnjih, božićnih i ostalih praznika često čujemo na ulici, tada ima najviše deca na ulici, ali često od naših građana čujemo, ma ovo nisu naše deca. Ova deca su došla iz drugog grada, ja ih ne poznajem. Je li imamo evidenciju odakle dolaze deca i da li zaista dolaze iz drugih gradova ili upravo u tom trenutku kada i ostale deca žele da imaju paketić, možda i ona odlučuje da na svojstven način zarade za paketići za... Pa sad iskreno da vam kažem zvaničnu evidenciju, ne znam ni da li imamo ni ko bi imao. Ima povremeno dece, to znamo na osnovu recimo toga što se desi da u okviru intervencije nas pozovu da je tu dete iz nekog drugog grada, pa moramo da ga zbrinemo. Ali zvanične evidencije sada oni tako dolaze. I kako se dete iz drugog grada nađe u nekoj drugoj sredini? Zbog čega? Razgovaramo kasnije s tim detetom ili pronalazimo uzrok zašto se dete pojavilo u nekom drugom gradu. Pa naravno, ali znate kako, nisu to deca koja tu dođu da žive. Znači, prosto desi se da recimo imamo decu iz obližnjih gradova, pobegnu od kuće pa dođu ovde ili dođu iz nekog razloga pa ne umeju da se vrate. Ili decu koje su na smeštaju u nekim ustanovama koji su u gradovima u okolini pa otuda izađu, ne vrate se, dođu do Niša. Niš je jedini veći grad u regionu, nudi mnogo nekih mogućnosti i privlačenje deci. Tako da se dešava često da pogotovo deca iz zavoda koje su na smeštaju u zavodu dođu, pobegnu otuda i dođu u Niš i onda ih zbrinjava. Vama se nije desilo da za vreme novogodišnjih praznika vidite neke nove klince na ulici koji peru šofer šajbne? Neku decu koja znate da ne žive u našem gradu i koju ste čuli? Dešava se. A mislim, razmišljate o tome gdje ta deca spavaju ne nužno, u tom trenutku? Nemoguće da se vraćaju u tom trenutku. Kada su novogodišnji ili božićni praznici. Mislim da desi se u toku dana da sretnem decu koju ne poznajem, ali ne znači nužno da su iz drugog grada, ako ih razumete, prosto ja ne poznajem. Ne mogu vam sad sa sigurnošću reći. Mislim, da li jesu ili nisu. Niš nije mali grad i ja, iako radim tamo, ne znam nužno svu decu. Znam decu koja su vojitelj slučaja gde sam ja ili decu koju češće srećem po tom nužnom centru grada, ali se vjerojatno istom logikom vode i ljudi koji to komentarišu. Kakva je bila praksa u svratištu? Da li je bilo za vreme tih praznika i vikendom više dece u svratištu ili manje? Naravno, uvek je bilo više. I odakle su dolazila ta deca?
Ove, pa to su bila deca iz Niša. Da. To su bila deca iz Niša, jer su deca iz Niša znala za svratište i jednostavno jedni su drugima pričali. I mi smo poznavali tačno koje dete iz kog naselja došlo i koliko je ono moralo da hoda da bi došlo do nas i koliko je želalo da bude tu i da se druži sa svima. Tako da, obično su nam praznici prolazili u većoj dečjoj graji i ove, sa više aktivnosti i sa više tog nekog zanimljivog materijala. Samo bih da dodam za ono pređašnje pitanje, za razliku između centra za socijalni rad i svratište. Bitno je takođe to što su oni u svratištu imali priliku da se povežu sa svojim uzorima, na neki način. Jer su tu oni videli masu mladih ljudi. Bilo je dosta stvarno nas volontera prvo i sa studija psihologije i sa studija pedagogije i generalno mladi ljudi koji su u tom trenutku želeli da volontiraju tamo, kao i učenici srednje škole. Da. U tom trenutku kada dete ima 10, 11, 12 godina, njemu više uzori nisu neki odrasli. Oni nisu značajne figure u tom trenutku. Tada traže nekog ko je njima malo bliži. Tako da smo mi na neki način bili vršnjaci, značajni vršnjaci, ali malo stari vršnjaci od njih. I onda samim tim radimo i na njihovom ponašanju. Pružamo im nešto drugačije. Pružamo im način da vide da postoji drugačiji način reagovanja, da postoji drugačiji način da se reši problem i samim tim što mi dođemo i što smo tu i što smo prisutni i samim tim što se ponašamo na određen način, mi već pružamo dosta toga toj deci. To je išlo do velikih razmera, do toga da jednostavno ne prelazimo ulicu ako nije zeleno. Kolege koje su pušile u tom trenutku nisu pušile tu u blizini svratišta nikako u tom periodu dok su volontirali, tek kasnije kad su prestali da volontiraju, da. I jednostavno kada se priđe na taj način deci gde su oni nama pa neko društvo koje je malo mlađe od nas, oni mnogo lepo reaguju. I tu postoji neki odnos prijateljstva, mentorstva, stvarno ne umem bolje da ga opišem, ali se vrlo brzo vežu za nas. I mi smo imali slučajeve da jednostavno završili smo sa volontiranjem u svratištu. Ja sam bila tamo godinu dana. Vraćam se sa koleginicom koja je takođe volontirala u svratištu sa predavanja. Idemo od filozofskog fakulteta prema sudu. Oni nas vide, mašu nam, zovu nas, sačekajte, sačekajte, pređu, dođu do nas. Pa znate šta, ja slavim sutra rođendan u svratištu, obavezno da svratite. I onda mi naravno svratimo, pa donesemo čokoladice, donesemo sve i svašta nešto, da to dete jednostavno seti da... Da, koliko puta smo slavili rođendane. Za vreme praznika mi smo dobijali od raznih ljudi dobre volje, od sponzora, paketiće, dobijali smo garderobu. Šta je garderobe prošlo kroz naše ruke, to ja numam da vam ogromne količine gde su deca prosto i birala šta žele da obuku, da ponesu, dovodili mlađu braće, sestre. Tako da zaista smo se trudili da naša deca osete bar neku vrstu topline, a još bolja varijanta je da su tu garderobu njihovi vršnjaci donosili u njihovim školama. Bile su akcije koje su tebi na filozofskom pravili, bile su akcije u osnovnim školama, u srednjim školama, gde se prikupljale garderoba, pribor za školu. Polovne knjige. Zar je moguće da dve godine nešto što je funkcionisalo izvrsno na osnovu vaših priča, na osnovu vaših iskustava, dve godine već ne postoji, ali pet godina je postojalo. Sedam godina ukupno. Zar je moguće da za dve godine nismo pronašli način da se u Nišu otvori opet svratište? Gde pronalazite rešenje? Je li ima rešenje? Ili ćemo samo jednostavno da kažemo, pa bilo je to nekad? Mi se trudimo da to bude zaista ili sistemski, kako smo rekli, zato što postoji kao usluga socijalne zaštite, ili preko nevladinog sektora. Moram vam reći da mi generalno više nismo ciljna grupa, pišemo projekte, sada su imigranti ciljna grupa. To je aktuelno, mi više nismo aktuelni kod fondera, pošto fonderi se jednostavno prilagođavaju trenutnim situacijama. Mi više nismo aktuelni. Mislim da je prošla dekada Roma ili je tu pri kraju, tako da ima i taj moment, znači fonderi nisu više okrenuti. Uglavnom romske dece, ja kažem, mogu reći samo većina dece sa ulice jesu romska deca, ali ne znači da su sva. Postoje i deca koje su drugih nacionalnosti.
odmah da se tu ogradimo. I prosto ni kod fondera, ni kod ni za, u gradu ne nalazimo razumevanja za tako nešto. Jeste imali zvanične sastanke, ali ste uputili zahtev, molbu? Jesmo. Više. Puta. Ali? Više miliona puta. Da. Pa bili smo, znate šta, politička situacija, ne ulazim u to uopšte ko šta kako. Bude sad ovakava, bude sad onakva. Obećavaju nam jedni, posebno dođu drugi, pa pređu treći i tako dalje. I onda smo već i to na margini. Ono što je bilo bitno za svratište, da su deca bila slobodna, to su svi videli. I je dobra i loša stvar je, to je i dobro i loše istovremeno, mi nikad nismo znali koliko deca će nam doći i ko će doći. Znači, oni su bili potpuno slobodni što se tiče tih odluka, da li će biti tu u tom trenutku. Znači, svi su dolazili svoje vojne. Kada ste krenuli sa vašim radom u svratištu, sigurno ste imali nekakva očekivanja šta ćete da postignete vašim radom i koliko ćete vi da utičete na tu decu. Sada kada je, da kažemo, gotov vaš rad tamo za sada, da li mislite da ste vi ispunili vaše očekivanja i da li mislite da ste vi njima dovoljno pomogli ili mislite da niste uspeli da uradite sve što ste hteli? Nismo uspeli da uradimo sve što smo hteli, ali s druge strane dobili smo više nego što smo očekivali. Jeste kontradiktorno, dobili smo mnogo više emocija, uradili smo mnogo više u širem smislu. Nismo uradili nešto posebno za neko dete, posebno da se kaže. Da, mada srela sam sada neku decu ulice i onda me samo obaveštavaju, sada su na radničkom. Znači, mi smo uspeli da ih vratimo u obrazovne tokove. Prestarali su za redovnu školu, ali su pohvalio me. Znači, zna da je meni to bitno da su u obrazovnom sistemu. A samim tim to je put da će naći neki bolji posao, da će moći da prosto zarađuju na drugi način. Za sebe i svoju porodicu. A s druge strane, sva ta naša deca sutra kad budu formirali svoje porodice, sigurna sam sasvim da će se drugačije ponašati nego što su se ponašali njihovi roditelji. Marijana, sada kada se prisutimo jednog dela ankete, jedan čovek je rekao kako je on živo u inostranstvu i kako je to isti takav problem viđao i tamo. Šta možete nam kažete o razlikama zakona prema deci ulice u drugim državama i kod nas? Ja stvarno ne bih mogla da vam odgovorim na to pitanje jer ne bih znala, mislim, verovatno da se i razlikuje od države do države, a i suštinski nisam upoznata. Činjenica je da postoji i da postoje različiti projekti i u inostranstvu koji se bave tim problemom i da to sa manje ili više uspeha negde prolazi, ali sad koja je razlika u zakonskom osnovu, stvarno ne bih znala. Da. U kojim trenucima vi dobijate poziv? U kojim trenucima? Da. Kada ljudi, šta je ono što jednog čoveka navede na to da pozove centar za socijalni rad i prijavi slučaj? Pa iskreno ja ne znam da li baš mi imamo pozive da su građani prijavljivali. U suštini bilo je u par navrata, recimo, da su iz nekih ustanova gde oni svraćaju često, pa onda prijavljivali, ali češće se, mislim, da građani obrate policiji i da tamo prijave. Bar po onome što mi dobijemo, jer kasnije dobijemo obaveštenje policije. Tako da su češće započinjemo rad tim putem, da smo obavešteni od strane policije, mada i u tim situacijama prisustvuje radnik centra, a ređe se dešava da građani direktno prijavljuju centru. Bilo je situacija, ali mislim da iskreno to je ono što smo iz ankete negde. Ne toliko stvarna briga koliko prosto ta deca deluju naporno, ometaju njihov rad, njihovo funkcionisanje. Ima situacija kada je stvarna zabrinutost briga i mislim zavisnost od čoveka do čoveka. Prosto. A kakva je saradnja sa ostalim institucijama i kakva je saradnja možda sa nevladinim sektorom, sa udruženjima građana i Pa iskreno, mi imamo zadovoljavajući nivo saradnje sa svim ustanovama. Predstavnici policije nisu ovde, ali mi izvrsno sarađujemo sa njima, dogovor se lako uspostavlja, lako se organizujemo za te neke stvari oko kojih treba organizovati zdravstvo, obrazovanje,
ja nisam u tom imala čast da sarađujem direktno sa sratištem, ali znam da i od drugih kolega koji su i sarađivali, volontirali tamo, da prosto su zadovoljni kako je sve to funkcionisalo i da je to imalo neku svoju svrhu i smo i svi sa. Da li je učešće policije potrebno u ovakvim situacijama i kada radnici Centra za socijalni rad odu na teren i po prijavi? Ne nužno, znači policija se uključuje onda kada su je podneta prijava njima. Ne, kada je prijava podneta njima, oni su nužno prvi uključeni, pa onda pozivaju nas. Mi kada radimo naš svakodnevni posao i odlazimo na teren, ne uključujemo pripadnike policije. Dobro. Izuzetno u slučajima kada se procenjuje da je nečija bezbednost ugrožena, ali to su retke situacije, znači u suštini sami odlazimo na teren, nemamo. I koliko često odlazite na teren? Pa vrlo često. Vrlo često. Pa znate, to sad zavisi od dinamike rada, od strukture predmeta. Mislim, mi se ne bavimo samo ovom problematikom. Ja sam u službi za zaštitu dece. Služba za zaštitu dece se bavi decom bez roditeljskog staranja koje su na smeštaju ustanovi. Decom čiji su roditelji u brakorazvodnom sporu, situacijama nasilja u porodici, maloletničkog prestupništva, određivanja ličnog imena, starateljske zaštite. I prosto, verovatno sam mnogo toga i zaboravila, oblast našeg rada je izuzetno široka. Sad, teren je obavezan, ali u zavisnosti od dinamike rada, od toga koji su predmeti u toku, se i određuje to koliko se često ide na teren i u kojoj porodici. Po vašem mišljenju, ne mora da bude stav, naravno u ovom trenutku vas ne pitam uopšte za stav Centra za socijalni rad, ali vaše mišljenje, da li Centar za socijalni rad može samostalno ili ipak je potrebno i svratište na ovaj ili onaj način ili ipak potrebno neka druga? Znate kako, verujem da će, ovo će biti moj stav, ali verujem da će se složiti svi centri. Centar za socijalni rad niti može sam, niti želi sam. Mi smo generalno otvoreni ka svim pružocima usluga, jer prosto i to je naša uloga da deci i odraslima omogućimo korišćenje usluga koje im odgovaraju, koje zadovoljavaju njihove potrebe. Niti mi negde promovišemo to da smo mi sve mogući, nekad se od nas previše očekuje. Mislim da se više, da je stav društva tome da treba to sve centar, međutim mi smo vrlo otvoreni za saradnju sa svim, koliko sam samo pružaoca usluga spomenula u razgovoru, znači mi smo svesni toga da nama sve te usluge trebaju i što ih je više, to je bolje, jer svako dete je dete za sebe, svaka porodica je porodica za sebe, ne može jedna usluga odgovarati svim porodicama, znači prosto treba da imamo širok spektar usluga da bismo svakoj mogli naći pravu i da bi svaka imala ono što je potrebno. Reći da smo mi imali izvanrednu saradnju sa Centrom za socijalni rad. Prosto volontirali su vaši saradnici ukoliko je trebala neka usluga tipa da neko od volontera odvede dete za, da primi neku vašu uslugu. Znači, saradnja je bila zaista savršena. Sarađivali smo i sa policijom. Znači, imali smo ugovor o poslovnom tehničkim saradnjama i sa Centrom za socijalni rad i sa domom Duška Radović i sa policijom. Da. Policija, Centar za socijalni rad. Mislim, sva deca su naše deca. Znači, ne možemo ni tu decu ulice svrstati kao problem jednog sistema. To je sistemski problem društva u kome živimo. I što pre to svi shvate, bit će nam svima lakše. Znači, svi se moramo baviti njima na negde podjednak način, odnosno na način da iz naše struke damo svoj maksimum. A sad, kod nekog deteta je zastupljen i taj sistem socijalne zaštite, negde obrazovanje treba više da pruži, negde zdravstvo, mislim, kao i svakom drugom detetu. Ali to moramo shvatiti da svi moramo doprineti tome. Katarina, opet da se vratimo na početak i mene interesuje taj prvi dan, prva nedelja, prvi mesec rada u svratištu. Šta je ono što je vama u tih 2, 3, 5 dana, 6 dana dalo snage da nastavite? Dalo volje da nastavite? Zašto niste odustali? Zato što mi ni u jednom trenutku nije palo na pamet da odustanemo od cele te priče. Pa, šta vas je pokretalo? Ne umem stvarno da vam objasnim. Jeste plakali nakon svakog dana volontiranja u svratištu? Zašto bih plakala? Ne, jeste bili srećni? Neizmerno. Previše, stvarno. Što je ono što ste pružili vi deci, a bili ste srećni?
Pa nekako, ja mislim da je profesorka Sonja malo pre to rekla. Pružili smo određenu količinu, jel ti, sebe i svog vremena i dobre volje i motivacije i svega, ali smo dobili daleko, daleko više. Meni je stvarno, za mene u tom trenutku, za osobu koja se bavi psihologijom, za osobu koja trenutno sluša razvojne predmete i pohađa te ispite, završava svoje obaveze i sve je to u redu, je bilo vrlo značajno da vidim primarno to kako funkcioniše razvoj jednog deteta. Kako funkcioniše razvoj deteta koji ima sve moguće uslove za savršen i adekvatan razvoj i kako funkcioniše razvoj deteta koje nema jednostavno sve te uslove. Prvo to iz, jel te, moje tada mlade i male profesionalne uloge. Ali sa druge strane, jednostavno, ono što se prvo videlo jeste osmeh i lice koje se ozari u trenutku kada zna da je shvatio nešto novo, naučio nešto novo i kada je dobio taj osmeh i kada je dobio nešto što nije očekivao da će da dobije. Da li vas je motivisala vaša profesionalna orijentacija i upravo zato ste za početak, se priključili? Da. Za početak, da, jer sam zbog toga otišla, hajmo da vidimo šta je zapravo taj razvoj o kome ja toliko učim i kako izgledaju sve te teorije. Sada pitanje iz ugla psihologa, ukoliko ja nemam interes za bilo koje dete sa ulice, kako da prihvatim tog nekog sa ulice? Kako da prihvatim da mu pružim ruku? Kako da prihvatim da ukoliko traži novac ja ne dodirnem njegov prst jer se plašim da će možda biti ovo ili ono? Kako da ne prihvatim, kako da prihvatim da su oni ipak tu gde jesu i da su oni naša deca? Pa tako što će pre svega ta osoba da nastupi iz jednostavno svoje humane neke uloge. Mm-hmm. Prvo i pre svega to su deca. Meni je jednostavno nerealno i nedopustivo da se odrasli ljudi koji su tu, jel te, da bi zaštitili decu, da bi pokazali nešto novo, kulturno, fino toj deci. Meni je neprihvatljivo da se oni ponašaju na jedan užasno odbacujući način. I u anketi smo dosta toga čuli i vrlo je stav generalno negativan prema svetu. Ne možemo to da promenimo. Da, ali promena polazi od nas. Mi moramo prvo da budemo otvoreni za to da primimo neko drugačije iskustvo. Ako i dalje nastupaju svi ti vozači koji žure negde ili možda imaju svoje probleme, ako i dalje nastupaju sa tog iz tog stava da jednostavno ne, oni meni smetaju, oni mene nerviraju, nastavit će da se osjećaju tako. Ako jednog dana jednostavno kažu zdravo, dobar dan i kako ste, i sami pođu jednostavno te minijaturne promene. Ali ukoliko mene još od malena uče, upravo, ukoliko se šetam sa roditeljima i ukoliko pitam ko su drugari preko puta, oni kažu, ma beži to, to ne valja, oni će te ukrasti, ko zna šta će ti uraditi. Ukoliko mene od malena uče tako, kako da ja sa 25, 26, 27, 30 godina promenim u svojoj glavi nešto što mi je usađeno od malena? Treba da želite, to je kao svaka druga promena stava. Želja da se promenimo, da napredujemo i da se razvijamo. Šta ja dobijem od toga što se promeni? Jel dobijam lično zdravlje? Da, će da dobiju u suštini to što neće da ih stresira svaki trenutak na raskrsnice. Meni je to banalno da je raskrsnica toliki jednostavno stres i dete da predstavlja toliki izvor stresa. To je dete, hajmo opet da se vratimo na to. Znači, to je dete pre svega. Pitajte ga šta radi, da li je jeo. Ispričajte mu vic. Ja sam videla jednog starog deku koji je jednostavno ispričao vic klincima. Klinci su se skupili, smeli su se, onda su prešli na drugu stranu ulice i ispričali drugoj deci vic. Mislim, pričamo o banalnim stvarima i to su deca i pre svega bi trebalo da nastupimo prema njima kao odrasle osobe koje su tu i koje vide decu, koje su napolju na hladnom, na kiši, na svakakvim vremenskim nekim nepogodnim uslovima i oni rade da zarade za svoj hleb. I to je činjenica. To je situacija kao sa svim drugim osetljivim grupama kojima ćete se vi ovde baviti. Znači, prosto ljudi se negde uljuljkaju u tu udobnost tog svog života i postanu manje osetljivi za ono što je različito. Sve što im je nepoznato izaziva neki strah. Ako je to nepoznato, još svrstaju negde u kategoriju negativnog, njima to izaziva još veći strah, prosto se zatvaraju i lakše je mnogo ograditi se od toga nego baviti se drugima. Mislim, u društvu u kome živimo sve više smo upućeni samo na sebe, svoje potrebe, a mnogo malo na druge i, nažalost, kad do sad nismo razvili toleranciju, mislim da će tek ići teže s obzirom na stil života koji gajimo. Ali svaka promena, pa jedna je promena i znači i promena u stavu jednog čoveka je pozitivna promena, pa će za neke buduće naraštaje značiti. Tako da trebamo da težimo promeni, da. Inicira promenu u bliskom krugu prijatelja za početak. Naravno, da.
Evo, Katarina je tu. Naše dete kad uđe, mi u principu bi trebalo da kažemo korisnik, ali mi kažemo naše dete, kad uđe prvo kaže dobar dan. Ja bih voljela da vidim sada decu urednog razvoja iz ove škole, koliko bih njih reklo dobar dan kad bi ušla ovde. A onda operu ruke, to je drugi stepen procedure, i dođu i svakom od nas prisutnih pruže ruku. Naravno, ove mlađe, ja odmah mogu da kažem, bili smo ljubomorni mi stariji na ove mlađe, jer su zaista bili potpuno okrenuti volonterima i prema njima su jednu emocionalnu toplinu gajili posebnu, koju su im oni uzvraćali, i ja mislim da će to ostati zabeleženo za ceo život. Sonja, vi ste bili vaspitačica. I verovatno je bilo dosta osmeha na licu dok je radilo svratište. Ali kada je konačno bilo da svratište neće raditi. Ništa nije konačno. Dobro, ali već dve godine ne radi svratište. Ništa nije konačno svakako, ali hoću da se prisetite trenutka kada ste vi bili u svojoj sigurnoj zoni, kada ste vi bili u svom domu, kada ste vi bili sa svojim knjigama, sa svojim slikama uz omiljenu seriju. I šta je ono što je vama pustilo suzu? Koja je to slika, koja je to priča iz svratišta? I kada ste u tom trenutku poželjeli da se ipak nađete opet u svratištu, da ipak radite sa decom? To ne postoji jedna stvar, to je prosto stanje. Znači, bilo bi jako, jako lepo kad bi sve to moglo da bude, zato što decu kad sretnemo na ulici, koji su naši bivši korisnici, svaki put pitaju a kada će biti svratište? Kada će biti svratište? Ja kažem, dobro, ako bilo šta bude, ili ću vas videti, ili ću vam poslati poruku na Face da je svratište ponovo otvoreno. Značilo bi im jako puno, prosto iz milion razloga, emocionalna toplina, osjećaj sigurnosti. Znači, svratište je bila jedna sigurna zona gde nema sukoba, to se zna. To je kao ono iz priče. Tu nema sukoba, nema prekog pogleda, nema ničega. Znači, mora da bude red, ali bez strahopoštovanja. Prosto, atmosfera je bila prihvatajuća jednostavno. Da. To je bilo jedno prihvatajuće mesto i tu je bilo u redu. I tu je bilo u redu i da ti nije u redu u životu. I tu je bilo u redu i da imaš problem. I bilo je u redu i da ti je teško. I bilo je u redu i da si najsrećniji na svetu. I sve si to imao da podeliš jednostavno. Imao si osobu sa kojom možeš da razgovaraš o tome. Nebitno da li je ta osoba imala 20, 30, 40, 50, koliko god, godina. Imali su podršku. Pitanje za sve tri. Da li je teže doći do trenutka kada su deca sa ulice zadovoljna i srećna bar na trenutak, ili je teže doći do tog, do te činjenice da mi kao ljudi prihvatimo da oni postoje? Gde treba više napora da uložimo? Hoćemo centar za socijalni rad da krene. Ja iskreno mislim ovo drugo. Da mi kao društvo prihvatimo, mislim, mi pričamo u globalu, velika većina ljudi prihvata to, ali nažalost mislim da je više onih koji imaju negativan stav, što se i po anketi pokazalo. Mislim da tu treba da uradimo više, da tu više truda uložimo, jer ta deca generalno imaju mnogo malo i njima mnogo malo treba da bi bili srećni. A te promene u stavima same po sebi idu dosta teško i treba raditi na razvijanju svesti o društvenoj odgovornosti, odgovornosti negde svih nas na tom planu i menjanju tih stavova, pa će valjda samim tim i da se promeni odnos prema deci i da se njima pruži više, da se takve usluge razvijaju, da se osnivaju nevladine organizacije ili udruženja građana koje će se baviti, pružati pomoć takvoj deci i drugim osetljivim kategorijama. Vi radite sa osetljivim kategorijama. Da li postoji diskriminacija međusobna? Ne govorim u okviru jedne osetljive kategorije, nego iz drugih kategorija. Iako su, da kako kažem, narodski rečeno svi u istom sosu. Stvarno ne znam kako bih
baš ne znam. Možete odgovor na ono prethodno pitanje Sonja, da li treba da radimo... S obzirom da smo mi radili samo sa ovom vulnerabilnom grupom, ja mogu da kažem da postoji među njima, među njima diskriminacija, zavisno od toga kojima hali pripadaju. Znači, jedni se ne mešaju sa drugima, pa ako mu je devojka iz Zvezde, on sme da dođe samo do Ivice Mahala i da čeka da ona izađe. Znači, tu postoji veliki problem. Mislim da ste mislili u odnosu na ove grupe, recimo, koje su po temama pobrane, pa u odnosu na to. Ali mi nismo prosto radili sa ovim drugim kategorijama. Po vašem mišljenju, da li je potrebno više napora uložiti u to da stvorimo drugačiju sliku u društvu, da prihvatimo svu tu decu? Da, treba na tome poraditi. Kad napravimo širi potez, onda ćemo automatski mnoge probleme rešiti. A kao što je gospođica Marijana malo čas kazala, u svakom društvu postoje deca ulice. Nijedno društvo, koliko god bilo bogato, razvijeno, socijalno i ostalo, svako društvo ima dece ulice, samo je bilo pitanje kako rešiti odnos prema njima. Znači, kako se društvo odnosi. Katarina, šta je ono što ćete vi kao mlada osoba preuzeti u vezi sa svim ovim? Nakon ove emisije, šta je ono što ćete uraditi? Pa ne samo nakon ove emisije. Prvo što sam preuzela nakon volontiranja u svratištu jeste da sam nastavila da se bavim decom. Nastavila sam da volontiram u drugim organizacijama i da radim u drugim organizacijama koje se bave jednostavno na bilo koji način na koji mogu zaštitom dece. Ne samo dece, nego dece i mladih ljudi. A nakon ove emisije konkretno... Pa ne znam. Za početak ću da razgovaram sa nekom svojom socijalnom grupom o tome da sam bila ovde i o čemu smo pričali i možda da podelim ovaj event ili tako nešto. Dobro. Ili savjeta hoćete vi ili ja da? Sve je dobro. Tako. Pa, ovako, došli smo do kraja emisije. Samo da kažemo da se u Nišu ovaj projekat uključivanje uživo sprovode partnerske organizacije, Centar za unapređenje društvene svesti, Super građanin, Udruženje građana Azbuki i Kancelarija za mlade opštine Medijana. Uz podršku krovnih organizacija Nacionalna asocijacija praktičara i praktičarki omladinskog rada NAPOR, Krovna organizacija mladih Srbije i Nacionalna asocijacija Kancelarije za mlade. Realizuje Beogradski centar za ljudska prava uz podršku Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Sljedeće nedelje u isto vreme imat ćemo još jednu emisiju na sljedeću temu, isto o ugroženim grupama. Pa nas pratiti sljedeći put. Pošto nisi rekla doviđenje, jer se nismo odjavili, ja moram da pitam ono, vidim da se sada smijemo na kraju. Eto, sad sam iznenadio verovatno i režiju i mislili su da je odjava. Šta je ono što vam svakog dana izmami osmeh? Izvolite, Centar za socijalni rad. Meni lično. Vama lično. Da vidim meni bliski i dragi ljude srećne. Da nešto novo naučim. Da nešto novo naučim. Ja i da nešto novo naučim druge. Dobro. Pa kao mlada osoba, prvo da nešto novo naučim, drugo da nešto novo osetim i da budem u odnosu i u kontaktu sa svojim dragim osobama. Ja bih voleo da svi mi, ali i deca u ulici, imaju osmeh na lice kao što imam i mi. Hvala vam što ste bili moji danas. Hvala vam. Pitaj. Ne nagađaj. Slušaj moj odgovor. Emisija o sasvim običnim ljudima. Emisija o sasvim običnim ljudima. Ono što ne znaš o meni.